Veoma uvaženi potpredsjedniče Vlade, uvaženi ministri, vaše ekscelencije, uvaženi profesori, oficiri, poštovani predstavnici medija, poštovane dame i gospodo. Dobrodošli na konferenciju o nacionalnoj bezbednosti u organizaciji Udruženja građana Nacionalna avangarda. Ovo je druga po redu konferencija na kojoj kao udruženje želimo da pošaljemo poruku da isključivo kroz saradnju građana Republike i institucija Republike Srbije možemo formirati bezbednosnu zajednicu na nacionalnom nivou. Kao i da saradnja sa susedima čini osnov regionalne stabilnosti, a da Srbija na globalnom planu bezbednosti može biti jedan od mostova saradnje istoka i zapada. Dozvolite mi, dragi prijatelji, da kroz izraze zahvalnosti današnjim panelistima i učesnicima konferencije ukažem na rezultate saradnje koje smo postigli za samo godinu dana. To su dr. Nebojša Stefanović, potpredsednik Vlade Republike Srbije, ministar unutrašnjih poslova, šef biroa za koordinaciju rada službi bezbednosti, sekretar Saveta za nacionalnu bezbednost. Aleksandar Vulin, ministar odbrane Republike Srbije. Dragan Lukač, kojem smo izuzetno zahvalni što je došao danas, ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske. Profesor dr. Dragan Simeunović, direktor Akademije za nacionalnu bezbednost, Bezbednosno-informativne agencije. Jovan Kovačić, Trilateralna komisija. General Slavoljub Dabić, savjetnik ministra unutrašnjih poslova. Docent dr. Relja Željski, Bezbednosno-informativna agencija. Dejan Kovačević, načelnik uprave kriminalističke policije. Dr. Stevica Deđanski, državni sekretar u Ministarstvu rudarstva i energetike. Dr. Vladimir Marinković, potpredsednik Narodne skupštine Republike Srbije. Dr. Dejan Miletić iz Centra za proučavanje globalizacije. Posebnu zahvalnost dugujemo prisutnim predstavnicima stranih ambasada u Beogradu. Sean Ryan, sekretar ambasade Sjedinjenih Američkih Država, Aleksej Žukov i Vjačeslav Alikin, prvi sekretari ambasade Ruske federacije, pukovnik Wu Yongyi, vojni ataše Narodne republike Kine, Zolt Nemeti, prvi sekretar ambasade Republike Mađarske, Željasko Radukov, prvi sekretar ambasade Bugarske, pukovnik Arsamije, vojni ataše Švajcarske federacije, Lukaš Kepic, policijski ataše ambasade Republike Češke, potpukovnik Egil Daltvajt, vojni ataše Kraljevine Norveške. Sa nama su takođe i general Dejan Luković, komandant žandarmerije, profesor dr. Dane Subošić, rektor Kriminalističko-policijske akademije, brigadni general Zoran Nasković, prva brigada Vojske Srbije, pukovnik Sreten Zafairović, generalštab Vojske Srbije, pukovnik Dejan Vasiljević, komandant 98. brigade Vojske Srbije, Nenad Nešović iz Vojno-bezbednostne agencije, Goran Matić iz Kancelarije za Saveta za nacionalnu bezbednost, Dušan Kozarev, Kancelarija za Kosovo i Metohiju, Nenad Vuković, Društvo lobista Srbije. Tu su naravno i državni sekretari kojima smo vrlo zahvalni što su se pojavili: Danijela Vazor iz Ministarstva finansija, Darko Stanić iz Ministarstva omladine i sporta, Nemanja Stevanović iz Ministarstva spoljnih poslova, Mirko Čikiriz iz Ministarstva pravde. A sada molim uvaženog potpredsednika Vlade, koordinatora službi bezbednosti Republike, ministra Nebojšu Stefanovića, da kroz svoju uvodnu reč otvori konferenciju. Poštovani gospodine Jovanoviću, uvažene kolege ministri, uvaženi predstavnici diplomatskog kora, drage pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Vojske, Bezbednosno-informativne agencije, dragi prijatelji, dame i gospodo. Meni je pripala ova čast da otvorim skup na kojem ćemo još jednom zajedno razgovarati o tome kako da doprinesemo da Srbija bude još bezbednija zemlja i još čvršći garant mira, stabilnosti u našem regionu i ovom delu Evrope. U sadašnjem međunarodnom poretku nijedan bezbednosni izazov nije ograničen na određeni prostor, već je u jednom složenom sistemu međuzavisnih pojava može da utiče i regionalno i globalno. Zemlje koje ne spadaju u red velikih i najmoćnijih, kakva je i naša zemlja, moraju pažljivo da prate sva međunarodna kretanja, procenjuju trendove i predviđaju dešavanje u bližoj i daljoj budućnosti kako bi se što bolje pozicionirali i adekvatno odgovorili na sve izazove koje stoje pred nama.
Bezbednosni aparat Republike Srbije u prethodnih nekoliko godina imao je pred sobom složen zadatak da garantuje bezbednost svim građanima naše zemlje i da u uslovima imigrantske krize ne dozvole da građani naše zemlje osete bilo kakav pritisak, ne osete bilo kakav teret, da spreči potencijalno terorističko delovanje na našoj teritoriji i proaktivnim delovanjem u saradnji sa međunarodnim partnerima u celom svetu. Republika Srbija je učinila sve što je bilo moguće da njeni građani ne razmišljaju o sigurnosti i da sve terete bezbednosnih kriza i potencijalnih bezbednosnih kriza koje se dešavaju kod nas ili u regionu na svojim leđima nosi isključivo pripadnici bezbednosnog sektora. Rezultati koje smo postigli u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije kao jednog od najznačajnijih izazova savremenog sveta pokazuju da smo kao zemlja posvećeni vladavini prava i odlučni da nikada ne dozvolimo da kriminalci imaju bilo kakvu ulogu u našoj zemlji. Želim da vam ukažem na neki od najznačajnijih rezultata koje je postiglo Ministarstvo unutrašnjih poslova i zadovoljstvo mi je da kažem da je srpska policija danas garant ne samo bezbednosti na našem tlu, već jedan od najpoželjnijih međunarodnih partnera. Želim da vam navedem neke od rezultata i na ona stvar na koju sam posebno ponosan još 2014. godine kada sam postao ministar unutrašnjih poslova, zahtevao sam između ostalog jednu stvar od policije, a to je da borba protiv narkotrafikinga, borba protiv narkokriminala bude apsolutni prioritet srpske policije. U tim godinama prosečne zaplene pre toga kretale su se oko 1,5 tone narkotika, 2 tone do 3 tone narkotika. U najboljoj godini, to je bila prethodna godina, u najboljoj godini u prethodnih 30 godina zaplenili smo 4 tone narkotika. Do ovog trenutka, u ovoj godini, zaplenili smo 5,4 tone narkotika. Hoću da vam kažem koliko je pojačan rad policije na suzbijanju narkotrafikinga, koliko smo više posvećeni da ne postoji ni jedan kutak naše zemlje koju policija neće zaštititi od ove vrste pošasti i koliko smo odlučni da ne dozvolimo da jedno dete u Republici Srbiji bude meta ili žrtva narkokriminalaca. I ovo je zaista jedan od rezultata gde moram da kažem da sam zahvalan i ponosan na rad policajaca širom zemlje, naravno u saradnji sa nadležnim tužilaštvima, Bezbednosno-informativnom agencijom, drugim službama bezbednosti u Republici Srbiji, koje zajedno sa nama, kao jedan celovit, jedinstveni aparat, rade da osiguraju bezbednost građana naše zemlje. Takođe, bili smo partneri međunarodnih policija, na čemu sam zaista i zahvalan svim službama i bezbednosti policijama širom Evrope i sveta sa kojima smo sarađivali, u zaplenama 1,8 tona kokaina, 140 kg marihuane, 1,4 kg heroina i velikog broja ilegalnih laboratorija. Dakle, ovo su narkotici mimo ove 5,4 tone koje su zaplenjene u našoj zemlji, ovo su narkotici koji su zaplenjeni zajedničkim radom naših policija u inostranstvu, zahvaljujući dobrom operativnom radu, zajedničkoj saradnji, razmeni informacija i to se pokazalo kao jedna od ključnih stvari. Brza, pravovremena razmena informacija i naravno ono što je veoma značajno, poverenje koje danas te službe bezbednosti imaju u policiju Srbije. Od početka godine srpska policija sa nadležnim tužilaštvom procesuirala je 19 organizovanih kriminalnih grupa i ukupno uhapsila 110 pripadnika svih, i oni koji su bile vezani za drogu i visokotehnološki kriminal, krijumčarenje migranata i drugu vrste kriminala. Zadali smo jedan, rekao bih, veoma odlučan, ozbiljan udarac narkomafiji i svim drugim pripadnicima organizovanog kriminala i potrudili se da ta vrsta prljavog novca ne dođe u Republiku Srbiju, zato što kada smo govorili o tome, često smo isticali zbog čega nam je značajno da novac od narkotrafikinga ne dođe u Republiku Srbiju, jer bi time moglo da posluži za jačanje tih kriminalnih grupa. Sa više novca one mogu da regrutuju više ljudi,
mogu da plate više krivičnih dela da se izvrše na našoj teritoriji, mogu da pokušaju da taj novac plasiraju u pranje novca i mogu da ojačaju svoje organizacije i da postanu ozbiljnija pretnja ne samo za našu zemlju, već i za region. Zato nam je značajna ta vrsta i prekogranične saradnje da zajednički sprečimo da narkotrafiking igra bilo kakvu ulogu u bezbednosti, odnosno u bezbednostnim izazovima u našem regionu. Naravno, ono što je veoma značajno za nas je da je srpska policija u poslednjih 5 godina jedan od 10 najpoželjnijih partnera u Interpolu. To su ocene Interpola, dakle, u saradnji, razmeni informacija i delovanju naša zemlja se jako dobro i visoko kotira. I ovo je jedan od izazova o kome danas hoću nešto da kažem, to je svakako jedan od najznačajnijih izazova koje je pred nama u neposrednoj budućnosti, to je Generalna skupština Interpola koja će se odvijati tokom ovog meseca u Čileu, gde ćemo imati opet jednu vrstu pokušaja prištinskih institucija da postanu članice Interpola i mi smo govorili i razgovaramo i danas sa našim međunarodnim partnerima i sa zemljama koje su bile za priznavanje takozvane nezavisnosti Kosova, ali onima naravno koji su naši tradicionalni prijatelji, zbog čega iz različitih policijskih, političkih i pravnih razloga smatramo da ovo nije dobar potez. Zaista to smatramo i mislimo da bi takva vrsta potencijalne odluke Generalne skupštine Interpola dovela do podele ove policijske organizacije. Ovo vam kažem upravo zato što kada razmišljate o svetskoj bezbednosti, kada razmišljate o globalnoj sigurnosti, morate da se vodite policijskim pravilima. Ne smemo da dođemo do toga da policijske organizacije politički odlučuju da li će neka poternica biti prihvaćena ili neće, da li će neko mimo Generalne skupštine, odnosno rezolucije koje je donosila Generalna skupština Interpola i naravno Saveta bezbednosti i rezolucija Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija koji jesu osnivač Interpola, donositi tu vrstu odluka. Svakako da ćemo mi u Čileu učiniti sve što možemo da zaštitimo profesionalni integritet Interpola i da pomognemo da se svaka vrsta krize rešava na jedan normalan način, dijalogom, ali poštovanjem rezolucije 1244 Ujedinjenih nacija, poštovanjem i koreli rezolucije koja je usvojena u Pekingu 2016. upravo na Generalnoj skupštini Interpola, da kažem, od strane međunarodnih stručnjaka i eksperata predložen. Jedan od najznačajnijih izazova koji su pred nama je svakako pitanje i radikalnog ekstremizma i terorizma i pronalaženje dovoljno efikasnih mehanizama da sprečimo delovanje terorističkih organizacija, ali i globalno povezivanje u procesu deradikalizacije. To je ono na čemu mislim da treba i mi mnogo značajnije regionalno da delujemo i da radimo uz podršku naših međunarodnih partnera, dakle sa svima želimo da razgovaramo o tome, zato što smatram da još uvek nismo postigli tako visok stepen saradnje, niti imamo dovoljno efikasne mehanizme u procesu deradikalizacije, kao i u postupcima kada se oni koji su otišli da se bore na stranim ratištima, kao što imamo primjer u našem regionu, i vratili se nakon toga, mislim da nismo nigde u svetu uspeli da nađemo sistem u kome ćemo efikasno kontrolisati šta ti ljudi rade, kako da ih deradikalizujemo i kako da pokušamo da ih ponovo kao normalne jedinke uključimo u društvo tamo gde je to moguće. Ono što jeste u izazov, ne možete imati stalnu, dakle, za veliki broj ljudi u Republici Srbiji to nije tako veliki izazov, u nekim drugim zemljama u Evropi jeste, ali angažovanje bezbednosnog aparata da svakog od tih ljudi nadzire 24 sata je užasno složen i rekao bih i skup posao. Dakle, moramo da nalazimo sisteme kako ćemo te ljude da deradikalizujemo, kako ćemo od njih da učinimo ponovo korisne ljudi u našoj zajednici koji neće razmišljati kako da učine neko terorističko delo, već kako će pokušati da budu deo društva na normalan način, koliko god to bilo moguće, koliko god nam se to sada čini jako teškim i složenim. I nisam naivan kad to kažem da mislim da će to biti lak zadatak, nisam naivan kad kažem, kada razmišljam o tome, jer ne mislim da ćemo možda uspeti kod svakoga, ali u svakom slučaju smanjenje te vrste izazovih rizika u čitavom regionu sprečava mogućnost
da se neka bomba ili korišćenje čak i niže sofisticiranog oružja primene i upotrebe na teritoriji naše zemlje ili bilo gde drugde u Evropi i svakako ne u našem regionu. Republika Srbija danas zaista kao značajna vojna sila u regionu Zapadnog Balkana svakako je i neizostavni deo svake bezbednosne jednačine i ona jeste istrajna da očuva svoju vojnu neutralnost, na taj način zadrži suverenost po pitanju odbrane, ali s druge strane ima u vidu da globalni bezbednosni rizici i pretnje nameću potrebu za stalnom saradnjom sa svim relevantnim subjektima bezbednosti kako na zapadu, tako i na istoku. Republika Srbija okrenuta je ka budućnosti, želi ne dobre, nego najbolje moguće odnose sa svim svojim komšijama i svim svojim partnerima i želi da igra veoma važnu i značajnu ulogu konstruktivnog partnera u bezbednosti u čitavoj jugoistočnoj Evropi. Svako ko Balkan vidi kao deo svog makro ili mikro interesa, moraće u budućnosti da računa na Republiku Srbiju kao nezavisnog aktera koja je odlučna da brani svoje nacionalne vitalne interese i da štiti svoj narod. U svemu tome, naravno, najvažniji je način na koji će se postaviti Republika Srbija, za nas najvažnije, naravno, kako će postaviti svoje spoljno-političke prioritete, kao i na koji način će se suprotstaviti izazovima, rizicima i pretnjama po sopstvenu bezbednost. Ključnu ulogu u tome odigrava, drago mi je da danas to ne moram da kažem u nekom budućem vremenu, ključnu ulogu u tome odigrava jačanje sistema bezbednosti, investicije u opremanje i svakako podizanje kapaciteta i kadrovskih kapaciteta vojske, policije, bezbednosnih službi, bezbednosno-informativne agencije i drugih službi. Zahvaljujući ekonomskom jačanju Republike Srbije, a naravno da čini mi se da su danas građani Srbije veoma svesni toga, da samo stabilna ekonomija i ekonomska nezavisnost, ekonomska stabilnost garantuju da možete da imate više novca da ulažete u sistem bezbednosti. Nažalost, pamtimo godine kada to nije bilo tako i kada nismo mogli da kažemo da su investicije u bilo koje od naših službi bezbednosti bile čak i dovoljno adekvatne da možemo da garantujemo minimalnu bezbednost građana Republike Srbije. Ono što meni jeste čast da smo u Ministarstvu unutrašnjih poslova započeli, ja bih o tome govorio, modernizaciju i jačanje kapaciteta policije, pre svega onda i drugih delova Ministarstva unutrašnjih poslova, da bi policija mogla da odgovori na sve bezbednosne izazove i da bi zaštitili živote svih ljudi koji u policiji rade. Razgovarao sam danas pre ovog skupa i sa mojim kolegom ministrom Lukačem, razgovarali smo o tome koliko policajaca je u prethodnim godinama dalo svoj život obavljajući najteže zadatke, štiteći svoju zemlju. Ogroman broj ljudi. Ogroman broj ljudi i u Republici Srpskoj i u Republici Srbiji i nažalost policajac ima takvu vrstu dužnosti da kada izađe ujutru na teren, kada počne svoju smenu, on ne zna kako će taj dan da završi, da li će se vratiti kući, kakav će biti izazov koji nosi. To je usud ljudi koji rade u bezbednosnim službama, oni prosto žive sa takvim načinom. Naš zadatak je da te ljude podržimo, da im obezbedimo najbolju moguću opremu i da pomognemo da taj aparat ne razmišlja o tom segmentu, da li ima zaštitnu opremu, da li ima vozilo, da li ima adekvatno oružje i municiju i da li ima adekvatnu platu za obavljanje tog posla. Drago mi je da Republika Srbija i njen predsednik koji su učinili da ekonomija zemlje bude stabilna, danas može da obezbedi pripadnicima svog sektora bezbednosti pristojna primanja, da može da im poveća plate i da to radi kontinuirano svake godine, ali da investira ogroman novac u nabavku nove opreme, u nabavku vozila, u nabavku uniformi i naoružanja za ljude koji ovaj posao radi. I kada smo došli do toga da danas i vojska i policija mogu da nabavljaju nove helikoptere, nove najsloženije sisteme tehnike, to govori o tome koliko je Srbija napredovala. Moram da kažem iskreno, pre samo nekoliko godina nabavka uniformi i obuće bila je veliki izazov. Danas to više nije pitanje kojim se bilo ko bavi na način, osim
samo koji dan će to stići, koliko komada ćemo nabaviti, da li će vojnici i policajci imati 2, 3 ili 4 para čizama. To je suština napretka i naravno jačanje ekonomije. Nabavili smo, što se tiče Ministarstva unutrašnjih poslova, 4 Airbusova H-145M helikoptera, na to sam zaista posebno ponosan, 3 su već isporučene, jedan će stići početkom naredne godine i ovo je podiglo kapacitete jer su poslednji helikopteri ovakvog tipa, dakle Belovi 212, nabavljani pre više od 40 godina. Kada pogledate tehnološki napredak za 40 godina, shvatate zbog čega danas naši piloti zaista imaju osmeh na licu, kada danas mogu da lete u gotovo svim vremenskim uslovima i kada svoje zadatke mogu da izvršavaju na način da su rizici po njih što manji. Takođe, potpisali smo ugovor o nabavci 3 Airbusova helikoptera H-215 Super Puma, koji će u narednih nekoliko godina biti isporučeni Republici Srbiji, koji će faktički pojačati transportne kapacitete Ministarstva unutrašnjih poslova i koji će faktički pomoći i u spašavanju i zaštiti, u svemu onome što rade i vatrogasno-spasilačke jedinice, koje su svakako i neizostavan deo ne samo Ministarstva unutrašnjih poslova, već i sistema odbrane i koje će i na takav način imati mogućnost da brže, efikasnije i lakše zaštite živote građana Republike Srbije. Takođe, veoma važno za nas je izgradnja stanova za pripadnike službe bezbednosti. Mi time pokazujemo da brinemo o ovim ljudima, da hoćemo da kao država pokažemo i ogromnu zahvalnost i drago mi je da je država se opredelila baš da sektor bezbednosti bude prvi u državi koji može da dobije ovakvu vrstu stanova. Mi smo započeli u Vranju prve stanove, ja se nadam da ćemo vrlo brzo imati te stanove izgrađene. Nedavno sam bio da pogledam kako izgleda to gradilište, za nekoliko meseci, nadam se, prve porodice su useljene i to je veliki napredak, dakle, o kome isto treba da razmišljamo, zato što ne želimo da policajac, vojnik ili pripadnik BIA razmišlja o tome da li mu danas dete ima sve što treba da ima, da li ima krov nad glavom i da li zbog toga adekvatno može da se posveti rešavanju ovako velikih globalnih izazova. Uprkos svim postignutim rezultatima, i ne kažem naravno da je sve idealno i u opremi, i u nabavkama, i u svemu onom što možemo da uradimo u budućnosti, ali uprkos tome svakako da su pred nama i brojni izazovi u bezbednostnoj sferi i da oni tek predstoje. Očuvanje sposobnosti da se nosimo sa sve složenijim izazovima iz međunarodnog bezbednostnog okruženja zahtevaće od nas i sveobuhvatnu reformu sistema bezbednosti, dalji napredak reformi i snažno međunarodno povezivanje. To je zaista ključna stvar. Bez saradnje sa najrazvijenijim, najmoćnijim zemljama sveta, korišćenjem i njihovog obaveštenog aparata i informacije koje oni hoće da dele sa nama, kao što mi moramo deliti sa njima, garantuju da će Srbija u budućnosti biti još bezbednija država. Na kraju, ne i manje važno, smatram da je nešto što je neophodno za nas svakako i dijalog. U oblasti bezbednosti najšire moguće posmatrano, jer bezbednost, kao što smo tu i govorili, nije samo odsustvo, da kažem, sigurnosti, bezbednost je mnogo šira kategorija od toga. Neophodan je dijalog na svim nivoima, kao okosnica svakog zdravog demokratskog društva, kao neophodnost na putu uspostavljanja efikasnog bezbednostnog aparata i svakako koji je u službi svih građana i ostvarenje interesa Republike Srbije. Od vitalne je važnosti da sve relevantne institucije bezbednostnog sistema, kao i civilni sektor, budu uključeni u ovaj kontinuirani proces. Upravo u tom smislu smatram i da je ova uloga nacionalne avangarde jedan suštinski doprinos debati o onome šta nam je potrebno, šta nas očekuje, ali i o tome koje su to pitanja o kojima je neophodno da razmišljamo u godinama koje su pred nama. Dakle, ne gledanje samo kratkoročno, već naravno srednji i dugi rok oko budućnosti naše zemlje i bezbednostnog aparata. Doprinos nacionalne avangarde i ovo je već, koliko znam, mislim da je gospodin Jovanović to rekao, druga godina u kojoj se debatuje na ovom forumu. Doprinos nacionalne avangarde nije samo na aktivističkom polju, već i u intelektualnoj areni i iz tog razloga posebno sam zahvalan i njemu i ljudima iz nacionalne avangarde zato što su me pozvali i što sam imao priliku da vam se danas obratim. Hvala na pažnji.